Prema rezultatima poslednjeg istraživanja Kancelarije za evropske integracije iz decembra prošle godine, 48% građana daje podršku priključenju Srbije Evropskoj uniji. 26% građana je protiv, dok su ostali odgovorili da nemaju stav po ovom pitanju. Prema mišljenju Andreja Aleksića iz Fonda Evropski poslovi Vojvodine, pad raspoloženja građana za evropske integracije rezultat je zasićenja ovom temom u proteklih 16 godina, iako su benefiti brojni. Mislim da je to jedno zasićenje teme i mislim da je to samo zato što možda naš put u taj klub kojim Srbija strateški se kreće je dugačak, 16 punih godina. To je tako, zemlje u regionu koje su sada punopravne članice Evropske unije su takođe imali uspone i padove i to je neki normalan proces koji se dešava. Važno je da ovo što danas radimo u Subotici za građanstvo i samo jednostavno kaže i zaključi da li je ulazak u Evropsku uniju donosi benefite ili ne. Ja mislim da su benefiti veliki od ulaska Srbije u Evropsku uniju, oni su politički, privredni, finansijski. Konferencija je deo projekta Totalitarizam u predpristupnoj državi koji za cilj ima da utiče na podsticanje demokratske svesti kroz ukazivanje na evropske vrednosti, kako u Mađarskoj, tako i u susednim državama. U okviru tog projekta Institut Republikon sa partnerima organizuje tribine i radionice na kojima prikazuje uspehe koje je Evropska unija postigla do sada, kao i povoljnosti koje pruža državama članicama. U Mađarskoj stopa euroskepticizma uglavnom se poklapa sa euroskepticizmom u celoj Evropi. Bez obzira na to da ta finansijska sredstva stižu kod nas, običan čovek u Mađarskoj ipak nije baš najoptimistiji što se tiče budućnosti Evropske unije. I mi smatramo da su ovakvi projekti i ovakvi poduhvati su najbolji način da uključimo građane u rad i da ih upoznamo sa svim mogućnostima koje pruža Evropska unija i kako bi oni mogli da razumeju da su oni deo tog društva, evropskog društva. Učesnici konferencije bili su predstavnici političkih partija, nevladinih organizacija kao i mladi, jer je utvrđeno da bi najvažniju ulogu u procesu širenja demokratskih ideja trebalo da ima civilni sektor, kroz uticaj na omladinsku politiku. Projekat je finansijski podržala Evropska unija u okviru programa Evropa za građane.